Zdrav! Dobrodošli u moju kuhinju. Ja se zovem Tanja i danas ću vam pokazati kako da pripremite piletinu i da je čuvate do godinu dana van frižidera. Idemo! Prvo što ću raditi, opraću 2 kg pilećih bataka i karabataka. Ovako opranu piletinu ću osušiti. Meso ću osušiti ubrosom. Piletinu ću poređati na ubros. Meso ću dodatno osušiti sa ubrosom sa svih strana. Ovako prosušeno meso prebacit ću u jednu veću posudu. Meso ću sada začiniti. Ovdje imam 2 kg mesa i ja ću sipati 2 kašičice soli. Na kilogram mesa ide 1 kašičica soli. Dodat ću i biber. Biber dodajete po ukusu. Ja ću dodati pola kašičice. Za dobar ukus mesa bitan je i kvalitetan začin. Ja koristim slatku crvenu mlevenu horgošku papriku. Dodat ću 3 kašičice. Dodajem i horgoški suvi začin, dodatak jelima sa povrćem 1 kašičicu. I zatim ću sve ove začine utrljati u meso. Ostalo mi je još da dodam 2 kašičice 9% sirćeta. Vi ako koristite 4%, dodajte duplu dozu. I još jedanput ću promešati. Kada sam začinila meso, treba će mi 3 glavice crnog luka. Crni luk iseći ću na kolutove. Isečeni luk prebacit ću u činjenu. Iseckat ću i 1 manju vezu peršuna. I ovako iseckan peršun dodat ću u luk. I na kraju ću crni luk i peršun promešati. Sada ću meso prebaciti u tegle. Na dno tegle prvo ću staviti 2 koluta crnog luka. I zatim ću u teglu ređati meso. I odozgo ću staviti 1 kolut crnog luka. I ovako ću poređati sve tegle. Kada sam zatvorila tegle, sad u jednu veću šerpu stavit ću na dno krpu i poređati tegle unutra. I u šerpu ću sipati vodu. Napunila sam šerpu sa vodom, poklopit ću i nosim na kuvanje. Od momenta kada voda proključa, smanjite temperaturu i na tihoj temperaturi kuvajte 5 sati.
I evo posle 5 sati kuvenja izvadit ćemo tegle iz vode. I ovako sad izvađene tegle prekriću sa frotirom i ostaviti da se postepeno ohlade. I evo tegle su se ohladile, meso se steglo, evo pogledajte. I ovako pripremljeno možete držati na tamnom i hladnom mestu godinu dana. I sada ću jednu teglu otvoriti da vidimo kako izgleda meso. Evo, izvadila sam meso, sada ću vidjeti kako ono izgleda. Ono je izuzetno ukusno, savršeno je skuvano, raspada se. Poslužite uz vama omiljen prilog i omiljenu salatu i uživajte. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno! Zdravo! Dobrodošli u moju kuhinju. Ja se zovem Tanja i danas pripremamo pečeno meso u tegli. Idemo! Ovdje imam 2 kg svinjskog stomaka koji ću iseći na jednake delove koji mogu stati u teglu. Kada kupujete svinjski stomak, birajte ovako lepe mesnate delove. I sada ću ih dalje iseći. Ovako isecite meso da može da bude približno iste veličine kao i tegla, da lepo poređate unutra. I tako ćemo iseći sada ostalo meso. Meso sam isekla i sad ćemo pripremiti mešavinu začina. Prvo uzimam so, stavit ću 4 kafene kašičice. Dodat ću horgoški suvi začin, dodatak jelima sa povrćem, ovako 2 kašičice. Dodajem horgošku slatku crvenu mlevenu papriku, 3 kašičice. Neizostavne u ovom receptu. Zatim ću dodati 1 kašičicu belog luka u granulama. Dodat ću sada ljutu papriku, u pitanju je horgoška, suđuk, tucana ljuta paprika. Dodat ću 1 kašičicu. Dodat ću mlevenu bibera, pola kašičice. I sad ću sve začine promešati i sjediniti. Sada ću svaki komad mesa uvaljati u začine. Sada ću meso ređati u teglu. Evo ovako treba da izgleda i tako odradite sve tegle. Tegle neću zatvarati, samo ću odozgo staviti poklopce. Ovako pripremljene tegle poređat ću u pleh. Pleh stavljam u hladnu rernu i tek onda uključujem na 200 stepeni i pečem 2 sata. Kada vidite ovako da ključa,
da meso pušta svoju masnoću, od tog momenta pečete 2 sata. I evo posle 2 sata kako izgleda meso i sada ću tegle zatvoriti. Ako ne možete sami, neka vam neko pomogne. I evo tegle su zatvorene, samo pazite, veoma je vruće, neka vam neko pomogne ako ne možete vi sami, naravno. I vidite da negde ima više masnoće, negde manje, sve zavisi kakav je komad mesa. I sada ću tegle prekriti sa frotirom i ostaviti tako da se potpuno ohlade. I evo, tegle su se ohladile i meso steglo. I evo pogledajte kako ono izgleda i sada ću ga otvoriti i iseći. Evo, izvadila sam meso iz tegle, vidite kako je lepo pečeno i sada ću ga iseći. Sad ću iseći ovo drugo parče, da vidimo kako izgleda. Izuzetno je ukusno. Sa ovim začinima je fantastično. Možete ga jesti ovako u salatu ili uz vama omiljeni prilog i da uživate. Ovako pečeno meso je savršenog mirisa i ukusa. Možete ga jesti odmah ili čuvati u frižideru do mesec dana. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, ostavite mi komentar i prijavite se na moj kanal. Prijatno!